Vakcinacija građana bez zakazivanja Pfizerovom vakcinom počela je i u Jagodini. U domu zdravlja, organizovano bez mnogo čekanja, bilo je dosta onih koji su primili prvu dozu, ali i revakcinisanih. Samo tako doći ćemo do kolektivnog imuniteta, poručuju građani Jagodine. Odlučio sam se za Pfizer, mislim da je nekako bolja, a očekujem da nemamo nikakvih problema da dođe do tog kolektivnog imuniteta i da jednostavno pređe ova bolest, da završimo sa ovom. Super je organizovana na vreme, nema čekanja, zakazano je vreme. Odziv građana Jagodine do sada je veoma dobar, a vakcinacija se sprovodi u organizaciji Doma zdravlja i opšte bolnice uz veliku tehničku i logističku podršku lokalne samouprave. Od početka masovne imunizacije građana Srbije i Jagodine, u Jagodini je više od 16.500 građana Jagodine primilo jednu od četiri vakcine koje su nam na raspolaganju, a više od 12.000 građana je primilo i drugu dozu vakcine, tačnije revakcinu. Imunizaciju smo sproveli i u svim seoskim ambulantama zdravstvenim i to se pokazalo jako efikasnim, tako da je više od 3.000 građana na selu primilo bez zakazivanja vakcinu u svojim zdravstvenim ambulantama. Danas kreće masovna imunizacija Pfizer vakcinom, slobodna imunizacija, bez prijave preko elektronske uprave. Dobili smo određen broj vakcina, očekujemo isporuku još vakcina, zato što imamo mnogo zainteresovanih građana. I od sutra kreće imunizacija i Sputnik V vakcinom, bez zakazivanja. Tako da bih zamolila sve građane koji žele da se vakcinišu Sputnik V vakcinom i Pfizerom da se jave Domu zdravlja od 8 do 15 časova svakog dana dok imamo zaliha. I lekari Doma zdravlja u Jagodini apeluju na sve koji se do sada nisu vakcinisali da to urade što pre. Sve protiče uredno, nemamo nikakvih problema s pacijentima, dolaze. Zadovoljna sam, ali apelujemo generalno i mi lekari da pacijenti dolaze u što većem broju, da prosto izvršimo što pre imunizaciju i steknemo kolektivni imunitet. Punktovi za vakcinaciju građana Jagodine biće otvoreni i dalje svakog dana od 8 sati ujutru, a ekipe Doma zdravlja vakcinisaće i na terenu nepokretne i slabopokretne građane.